Ljudi moji, dobrodošli vi nama svi u GTA 5 trke, konačno brate moj, halo, slušaj me ovako, dole prvi link u deskripciji imaš, piše ti ukoliko sati počnem stream, tako da navrati obavezno svaki dan streamovi u 6 sati. Uglavnom, halo, danas je tu sa nama Impadin, Konjadin, halo! Šta ba konja Impa, šta, nema te nabijem nogom u glavu. Impa, šta si ovo startovo, šta je ovo ovako? Pa neka trka, lijevo, desno, tamo vamo. Ja ću pas. Op, dobro. Znam da ćeš pasti, dobro, smotan čovjek, ba kad ti ideš. Ljud, lajkujte video, idemo na ovom videu. Dobre. Šta ti još, šta dariješ, prekide ti mikrofon budalo. Koliko ćemo lajkova na ovom videu? 17, ja. A koliko? 17. Ja sam više za 16, ja. Pa može više. E, lupte svi subscribe koji ste novi, upalite to zvonce za još GTA 5 trka. Budi vam je sve ko oborio Banovaću, kako se pitate ko su ovi ostali, je pa to je neko od vas, bratina. Tako da ukoliko želite da igrate s nama GTA 5 trke, obavezno navratite, pa navratite, braćo moja, na live i to je to. Kako ružno skreće, čeč, šta je bravo? Tačno, ružno skreće, jesu to ti prvi materijet? Nisam, ba ja sam me iza tebe odmah. Iza mene, nemoj da se mi udario, molim te, znači šta ti imaš, ketchup, Impe, brži si. Burazeru. Ode, kemo. Dobro, ne. Sad ćeš one da ode. Ne, Impe! Eto ti, eto majmune jedan. Jesi normalan, jesi ovo nam uradio, molim ti, i ti se zeznuo. Ti je skriv, ba. Što sam ja kriv, jesi ti mene udario, ili sam ja tebe udario, Impe? E, sad kad te udarim, druže, neće ti biti dobro. Šuca smo posljednji, eto, zbog tebe smo posljednji. Nismo, zbog koga smo, ljudi, pišite dole u komentarima, obavezno ocijenite ovu trku od 1 do 10, ja bih dao dvicu. Što dvicu? Jeboli te Fićo, te jebo Fio! Nije te valjda Fićo. Fićo me udari, mislim udar ja u njeg i pade, nisam namjerno burao. Joj, Impe, ali si me zezno kretinu jedan. Ko me udari, ban mu ide. Sam da vidim, sam da vidim, nemojte, molim vas. Braću, Impe, jes me to udario, jel? Jes pao, molim te da reći. Nisam, ovaj drugi me udario, šuti. Ko te udario? A drugi. Oooo, jes to ti, jel? Ma to si bio ti govno jedno, eto me ide, joj jes Fićo, joj vidi Fiće, oj, aaj, eto. E bravo, joj jes motam, pa kako se tako, kako se tako pao? Šutno znam ja u poslednju. Ne, ne, ko je ovaj, ko je ovaj, banuj ga Impe, banuj ga, molim te brate, je li moguće da mi ovo vratna uradi? Ej, majmune jedan, jesi smota. Pa, četvrti sam Impe, koji si ti? Treći. Ja mislio ti peti. Opa, eto mi idim, sad ćeš ti pasti. Koji je sled... Ne! Pa ja sam kretin, ja sam smotan, 100%. Jesi to opet pao. Lajkuj video, brate moj. A budali! Ko je budala, budaletno jedna. Ali, nema... Nemojte, molim vas ljud me dirat, molim vas ko... Ne bože, ko je ovaj kretin? Aha, to si ti, dobro. Šta ba ja? Pa ti si u tom crnom džipu, gleda... Pa crni. Pa ovom bratu će čuvi, ne čuo, legenda, brat moj, kralj. To. Idemo, čoperizam. Jaže, Stevo! Ne bože, restart ovo Impe da me zezne. Gdje molim te zapamti kako se zove. Molim te zapamti kako se zove. Restart ovo je buraz. Nemoj zezat, mislim da je u pitanju ovaj neki rog. Eto i mene je zezno. Oj, šta ćemo da mu radimo šal? Buraz, ajde nek, još jednom. A, u šta ćemo da mu radimo? Eto, kretin je pao sam. Eto, to je to. E, neka, jesu i ti pao. Jesam i ja sam pao, ali on je pao. I dalje si na fički. Pa ne, vezi, pa ti, za sve si ti kriv, Impe. Ti da me nisi zajebo, jes to posto, bro. Nisam. Ti ispe zajebo i to je to. Nisam. Molim te, zamoli ovog bra... Evo ga, lefto je. Eto, lefto je. E, hvala ti, ljudi, gdje čuo i ne čuo, znači lefto izgleda izbacilo ga. Znači, Rockstar nas je pogledao da ga izbaci iz igre. To je to, lagano. Impe! Oj, sada, ooo, Impe. O, Impe. Gledao sam učet, bukio jedna. Pa gledao ti učet, jel ne gledao, eto me. Pid majmuna. Dobro. Jesi to preživio? Ti nisi normalan. Jesi preživio, molim. Ti nisi normalan, svega mi konju jedan. A što me udari? Možda ovo je. Oj šta ću da ti radi. Nemoj ti mene sti, nemoj ti mene sti. Pa vraćat ćeš se ti. Neka, sanjiš ti. Sanjiš ti. Ne. Ne. Ne, Impe! Nemoj kemo, jaj brate. Kemo, brate, udri ga. Udri ga, udri ga. Sad ćeš ti da vidiš. Sad ćeš ti da vidiš. Impe, šta je sljedeće posle ovog džipa? Motorčić. Motorčić. Aha. Op, op. Op, op. Dobro, evo ga, motorčić je tu, lagano. Ne, Impe! Pa je, pa je, jebote motorčić. Pa, pa okrenilo me naopako, buraz. Aha. O, kad ste vi proletli s motorima, ja vas nisam niskontro. Hvala vam, hvala, pip, pip.
pipi. O, policijski, ja tek sam skonto, ja sam ja budala, majko meni. Eh, dolaziš one ovamo. Gdje da dolazim, gdje da dođi. Evo, eto me, Boraz, nisam se skiraj, eto sam radna, ide brzinu od svjetlosti, Boraz. Aj, brzinu od spreman da smiješ na mene. Jao, jes to srampo? Aha. Impe. Ode ti. Impe, jes to... Ode ti, sve mi se nešto čini da ti ode ti. Sve se nešto čini, čin će se tebi čin. Znaš kako će da se čini da sam ja očušao? Pođeš Stevo, bježi Stevo, bježi Stevo, eto pade Stevo. Vid, čekaj Impe, čekaj me tu, Boraz. Evo, čekam, evo, samo, molim ja ću tebe da čekam, ništa, oj. Eto, pade ti, op. Oj. Dobro, šta je sljedeći, koji je sljedeći auto? Evo ovo. Ali vidiš šta, koji ja imam, ajde, prođi. Ajde, sam ti. Ma nema ljeba, ma pa, sam ti. Ma nema ljeba, ganjat ćemo svaku. Neke, ja, ma joj, nema veze, sam ti lagano. Dobro, taman dok ja dođem do tamo ti ćeš da se ispraviš možda. Op, gas. Dokle? Pa do tamo, do ovog drugog checkpointa. Izvini, brate, moj legend. Ja prešao, Buraz, ja prešao. Šta si prešao? Ma ja prešao, brat. Ne! Ja imam sreće i druže, ja ne mogu vjerovat. Znaš koliko sam se, brate, bio skoncentrištvo sada te zeznim. Vjerujem, ali toliko daleko od mene. I znaš šta je moguće, znači ja dobit DNF. Pa ovo leti! Ko je ovo s avionom? To je najvjerojatnije da će ti dobit DNF. Impe, ko je ovo s avionom bio? Bogat neko ima s avionom. Da. I jao. Aaaa, šta sam uradio? O, Impe, šta sam uradio, Buraz? Udario sam ga vam na platformi. Znači, ja ne mogu da vjerujem, izvin brate moj, ja sam mislio da je Impe. Šut. Pa udario si mene konju jedan. Pa dobro, tebe sam namjerno, njeg nisam htio udar. Izvin, Borazor. Dobro, izvukao se. Izvukao, ali Impe, pogod ko te stigo. Ide što nadi, brat, sićom, lagano. Neka. Znači, Impe, tebe prestići. Impe, restartovo s namjerno. Aj, ketchup. Ne, ovo je restartovo da nazazne. Ketchup. Aaaaaaah! Ne! Ja rekao izvučete govno, je spao, molim te. Oooo, bože! Idemo, ko će da dobije DNF? Joj, druže, ovo ketchupa nije normalan. Halo, ti ćeš da DNF dobiješ 100%. Buraz, ima još 8 checkpointa do kraja, sam polako. Još 8, ništa ti ne skiraj, taman što da bude. Ajde, ajde, Rocky. Ajde. Imaj mne jedan. Joj, ali se izvuče govno, govna stvala, se izvuče, ja ne mogu da vjerujem. Što me sabotiraš? Što hoće da udariš? Ko te sabotira, brate moj? Pa znaš zašto te hoće da udarim? Zato što ti mene izmaltretirao malo prije. Da dođem sad, eto mene sad, sad ćeš da vidiš. Ajde. Ja gledam chat i padnem, eto. Po što gledaš chat? Inače, ljudi ko ne zna, Impe sad trenutno live je. Mislim, kad snimam ovaj video, opo. Ajde, ajde, Borazor. Ajde, ajde, polako. Gdje si, Impe, šta radiš tu, Borazor? Ništa si ti ne brin. Aha, dobro, ne brinim se, ali ti možda treba da se zabrinješ. Ako me razumiješ, op. Evo me sad na četvrotočkašu. Gaz. Na četvrotočkašu? Da. What? Dobro, no comment. Ti ko da si pao, men se čisti. Ne ko da sam, nego, znaš ono, ja sam pao, brate moje, razumiješ? Lajkujte video, braćo moja, ukoliko niste, ajmo dalje. Gdje si, kud si, šta si? Ne. Tu sam. Jao. Jao! Impe, ja sam padam. Ja sam padam, Buraz. Ti kako kažeš, jao. Ma ko će tebe da stigne, a? Slušaj, pa ti, aman. Ma ko bi to tebe mogo da stigne? Oj, vidi, avion je sljedeći. Nemoj, molim te, Impe. Hvala, dobar stan. Dobar. Jostao života. Al ti s mene... Impe, to ti! Ko je? Impe! Nemoj, molim te, Impe! Molim te, Buraz! Staj! Je to restartovo? Ja moguće da si ovo uradio, molim te. Nisam restartovo, ja mislio ti ovaj iza mene. Pao sam bio. Kako si pao, kreti? Bogam pao bio. Oooo, gdje si šo? Daj, bola, nemoj... Vidi ovo, materiti, kretin, pade s motora i pogide, pa jes normal. Vidi, preskeđe meni života. Ovo nema nikad. Ovo, molim vas, ljud, sabotirajte ga, molim vas, braću. Braću, molim vas, sabotirajte ga. Ijao, meni je stvarno što. Ja sve neću, ajde rekao, pustit ću ga ovu onu. Vidi onaj čovjek krenuo sabotirat, pad. E, da vidim, šta je tu? Jel to avion? Opa! Jel to avion? Aha. Ajmo, letiš onadne, leti.
Red Bull daj ti krila, molim, kakve veze sad to... Red Bull, dobro, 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 dobro. Dobar. Oj, oj. Dobar, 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 imam brzi auto. Imam brzi auto. Imam, pa dođ vam, sad gotovo. Ne, nemoj, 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 ne, ne. Šta je ovo ba? Šta? Impe. Kaka je ovo las? Impe. Oj, oj. Nismo popušli, DNF, nismo ni znali da smo popušli. Najgori je DNF ikad. A stevo, brat. A stevo, brate, šta je ovo? Nisam niskontao da je... Kako je ovo moguće, brate? Vidio ovdje treći Impe, bio sam ispred tebe. Ljudi, to je to što se tiče ovog videa. Ako ste uživa, like, share, subscribe. Vidimo se, čujemo uskoro. Boj.